Ćao. Evo, ako mene za početak zanima, malo da mi se predstaviš s obzirom da ulaziš prvi put u reality, pa evo šta možda mi kažeš o sebi. Ja sam Nevena Savić, dolazim iz Kragovca, imam 27 godina i modni sam dizajner. Bavim se ručnom izradom unikatnih modela, ženskih jakni, pelerina i sve ostalo. Haljina? Haljina, da. Je li ovo neka tvoja kreacija? Ne. Nije? Pravno nije. Mhm. Verovatno ti je motiv da se promovišeš u zadruzi ili honorar? Pa jedno i drugo. Ali više... Mhm. Kako ti se čini do sada zadruga? Misliš da ćeš se snaći u ovakvom formatu? Iskreno, mislim da hoću. Mhm. Dok nisam došla ovde, mislila sam da li ja to mogu ili ne, ali sad nekako imam baš želju da uđem. Pratila sam sve što... Da li si bila u karantinu? Da. Kako ti je bilo? Pa ne, kako si podnela prostor kada te zaključuju? Sa kim si bila u sobi? Sama si bila. Sama. Mm-hmm. Jesi mogla da izdržiš? Mogla sam. Imali ste telefon do određenog vremena, a posle toga su vam vidite uzeli. Da, ali nije mi problem. Telefon stvarno nije. Kako ti se čine ostali za drugari? Za sad, kao i uvijek na početku, svi su dobri. Mm-hmm. S obzirom da će biti 40 kreveta, a vas je 60. Sa kim ćeš podeliti krevet ako budeš morala? Koga bi izabrala ovako? Pa imala sam ponuda da bih dobro. Od koga? Ajde, evo, to me zanima. Pa ne znam, od momaka, od novih učesnika, baš ono. Je li im znaš imena? Pa znam. To su? Bože. Čini mi se da se dečko Bože zove... Čime se bavi? Ajde, može će ti biti lakše. Njegovac se bavim selo. Ovo, eto selo koje se pominje. Bane Đokić. Jeste. Ja, izvini, molim, da ga se hvala. Ovo me treba, znaš. Dobro. Dobro. Mhm. Kako ti se čine stari reality učesnici? Jes, s obzirom verujem da si gledala reality. Biće tu sada i Dalila, biće tu i Aleksandra Subotić i vidim da su se vratili neki stari koji su ono bili onako diskvalifikovani, moram tako da kažem, pa sad vraćaju. Kako ti se čine oni? Ćeš moći da piješ kafu sa njima? Vidjet ću. Mislim, Mihija sam upoznala, mi je okej, s njim mislim da ću moći, a ovo ostalo, moram biti ih upoznala, ono što sam vidjela preko TV-a i više ne nego da. Po čemu si ti specifična? Šta je ono što ti imaš i zaslužuješ svoje mesto među ovim takmičarima? Pa mislim da sam veoma iskrena, bilo tako jako iskrena. Tako da sam upoznala, da sam neki dan. Niko bih hvala da pokažem. Mm-hmm. A reci mi, većina zadrugara koji ulazi imaju za sebe neku životnu priču. Da li ti imaš nešto što tebe prati? Pa si i ona što. Mm-hmm. A šta je to? Pa ne, sad je o tom. Je li nešto nije mnogo lepo ili je nešto... Da nisi možda bila u zatvoru ili tako nešto? Stvarno, ozbiljno. Bila si u zatvoru? Ne. Dobro, možeš da mi nadgovesiš, s obzirom sigurno ćeš to pričati u realitiju i gledat ćemo sve to. Bila si privedena, ajde tako da kažem. Zbog nekih bludnih radnji ili greškom. Šta ti se desilo? Si bila u pogrešnom društvu na pogrešnom mestu? Ne, sam bavila profesionalnu deset godina. A zbog toga je ispao problem. Koliko si bila u zatvorskoj ćeliji? Kako je bilo to uopšte? Kako je izgledalo? S obzirom na devojku, ovako kako izgleda, ja moram evo da pokažem, kako je to izgledalo provesti vreme u zatvorskoj ćeliji? Još teže. Koliko si dugo bila? 7 dana. Kako, u samici? Jesi, evo, moram da te pitam jer nisam to doživeo. Kako izgleda samica? Jel imaš jedan obrok ili 2, 3, 5, 3 obroka bez poseta, bez ičega? I ništa drugo, jesi teško podnela u jednoj prostoriji da jedeš i da ideš u WC ili kako god, to je, verujem da kao se ženi jako teško, je li tako? Psihički, kako si bila kada si izašla iz zatvora? Kako su bili komentari, šta su ti ljudi rekli, prijatelji, porodica?
Ja recimo uglavnom podržavam samo šta je. Znači, totalno sam iskren do kraja i znaju materi sve u životu. Tako da su oni bili ono normalno zaželjati, ali su sve to prošlo okej. Okay. Ja sam nešto sa prijatelje, baš ne prijatelje. Da, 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 da. A reci mi, s obzirom da si to doživjela, šta ti se i desilo, da li će neko sada na malim ekranima, kada te bude video, iznenaditi se kada čuje tu priču? Znači, ima i oni koji nisu znali. Da li si slobodna ili zauzeta? Gdje si bila tada u vezi možda, kada se sve to desilo? Ne. Nisi. Da li možda očekuješ neku ljubav u zadruzi? Pa zašto da ne? Zašto da ne? Znači, može da se desi, nisi isključiva. Ne, ne, znaš, 100%. Nisam isključiva. Seks pred kamerama? Ne. Kakav imaš odnos prema tome? Ako se zaljubiš, jer ljudi kažu uglavnom idu emocijama, idu srcem. Da. To je prirodno, mislim, u 10 mjeseci ste u zatvorenom prostoru. Pa da ti kažu, ja neću to i to i to, i onda na kraju da bude suprotno. Pustila bih prosto sebe da me vode emocije ili šta već. Hvala ti puno, ja se nadam da se vidimo drugom prilikom, a da mogu da kažem i u finalu, s obzirom da ćeš imati vrlo zanimljivu priču. Hvala, Dani.